Ne znam, evo ti ćeš da mi objasniš. A tebe kad vidim, bolje da ne kažem gde mislim da sam. To mi poslednje padne na pamet, iskreno rečeno. Kad u tvom pravcu pogledam, poslednje je što pomislim da sam u Skupštini Srbije. Sve bi ovo bilo lepo da... Ja samo molim... Izvinite, kolega Jovanov, ja ću vama svakako vratiti vreme. Nego ne razumem kome se obraćaju poslanici poslaničke grupe Zavetnici. Dolazim kod tebe na ribizle, nemoj brinuti. Ajte da upristojimo ponovo rad parlamenta ako vam nije teško. Da ne bismo došli do faze da ponovo budem ja kriva iz ugla kolega iz poslaničke grupe Zavetnici. Prijavite se još jednom, kolega Jovanov. Izvolite. Sve je to u redu. Kad me Srđan Milivojević bude strpao u zatvor, on će mi donositi svoje elektronske ribizle da mi olakša zatvorske dane. Evo, odmah smo se to dogovorili, sve je u redu. Pritom će da me osudi na nacionalnom stadionu, tamo će da mi sudi, onda će da me strpao u zatvor i donosit će mi ribizle koje je izmislio i ukrao sa sajta RTS. U redu je. Tako je, sve je u redu. A šta ćeš sa Koluvijom da radiš, to ne znam. U svakom slučaju, ja sam i juče rekao da je interesantno da nam uvek oni koji imaju razloga da ćute o određenim temama, drže predavanje upravo o tim temama. I sada onaj ko je ćutao kada je kadar njegove bivše stranke, a tada je bio u G17+, pravio cirkus u aferi Satelit, koji ovu zemlju koštao 27 miliona dolara, drži predavanje, gorljiva predavanja o vojsci. Njemu je jako stalo do vojske, njemu je jako stalo do ne znam nije čega. Optužuje ovde ljude bez ikakvog dokaza, bez ičega, a onda kad ga ti ljudi tuže, on se pozove na poslanički imunitet. Isto kao što je radio i u Trsteniku, petljao, mutio, evo kad je trebalo da odgovara, kad dođe državni revizor, on trče kod sudije za prekršaje, pa dobije 90.000 kaznu za nenamenski protrošena sredstva u iznosima od više desetina miliona dinara. I to je tako stalno. Bez ikakve odgovornosti, bez ikakvog dokaza, optužuju se ljudi, kleveću se ljudi najstrašnije, a onda kada se neko pozove na svoje pravo da zaštiti svoje ime i ugled na sudu, onda se povlači poslanički imunitet. Odreknite se poslaničkog imuniteta, borče za pravdu u ovoj zemlji. Nemojte da se krijete iza Skupštine. Hrabro izađite pred sud i recite jeste, ja sam to rekao i nemam problem da odgovaram za to. I dokaži da je tako ko što govoriš. A ne da pljuješ i psuješ i napadaš ljude, a onda kad te tuže bežiš. Ej, znate, ja sam poslanik, ne možete mi ništa. Hvala. Hvala.